Ćao narode, današnja tema nam je noša. Sad je proleće, mnoge mame i tate kreću sa navikavanjem dece na noše, tako da je super da snimim jedan video sa svim trikovima i uputstvima za noše. Ajmo opet. Ćao ljudi, današnja tema će da nam bude noša. Imam, pošto sam prošla sito i rešeto sa mojom ćerkom i privikavanjem na nošu, lepo sve ono što se meni obilo glavu, greške i neka mala otkrića kako i šta da se radi, sad ću lepo sve to u ovom videu da elaboriram. Prva stvar, kad krećete sa nošom? Znači, nošom ne krećete, treba da putujete. Ne krećete ako se selite. Ne krećete ako je to neki period kada ili ste tek dobili drugo, treće dete ili tek treba da dođe. Ne krećete ako eventualno prolazite kroz razvod. I tako neke burni periodi. Znači, nađete neki onako mirniji, stabilniji period. Ne krećete ako dete treba da krene sad u vrtić i tako to. Znači, neki veliki udar koji već postoji, batalite noš. Da, batalite noš ako je zima. Jesen, zima, to su periodi naravno hladno, dete ako se upiški, teže preslačenje, noću ako se upiški, da bude, ne daj Bože, malo mokro, da se razboli, tako da te periode batalite. Isto gledate da se sa vama slažu i da učestvuju u navikavanju deteta na nošu, recimo vaspitačice, baka i deka, ako dece provode dosta vremena kod bake i deke, tako da morate da imate i saučesnike. Kad ste sve to obezbedili, znači neki miran period i svi su na vašoj strani da učestvuju u tome, onda krećete. Onda kupujete nošu. Kakvu nošu? Ima, znači, zezalice, gluposti, noše koje sviraju, pevaju, igraju i te gluposti. Mislim da to sve nepotrebno. To je sve što će da vam oni kao nešto tu... da će vam bude lakše, ali neće vam nešto značajno pomoći. Tako da te stvari batalite. Jedini kriterijum kad kupujete nošu, što je meni bilo, je kod noše od ovog do ovog zida koja je razdaljina. Znači koliko je duplet bebe. Ako je mala beba u pitanju, recimo krećete oko 1,5 godina sa nošom, što je inače mislim da je negde najbolji period, onda ta razdaljina treba da bude recimo oko 12-13 cm. Ako je beba, to je već dete, starije, ima 2,5-3 godine, onda ta razdaljina može da bude i 15-16 cm. Znači, najvažnije vam je kolika je noša. I druga stvar, možda može da bude super fora, imaju one kao prenosive noše, tako da ako idete napolje, često pošto ako krećete sa nošom u proleće i stalno negde jurite i zujite, onda uzmete noše te prenosive, mada možete i na običnije noše stavite u neku kesu koja nije providna i da njih nosite napolje. A za te prenosive i bilo koju nošu ako nosite napolje, isto vam je super fora, kesa, najobičnija kesa, se stavi ovako i onda beba tu piški kaki, skupite kesu, bacite u đubre i ostane vam čista noša kada ste na polju. Tako da je to isto još jedan trik. Ovdje imam beleške pa moram malo da se
podsjetim. Kod kuće ako ste, možete da stavite malo toalet papira na dno noše i onda kada kaki, beba, lakše vi to posle operete. Ako je bio toalet papir. To je to. Krećete sa navikavanjem deteta. Dve metode imate, dva pristupa. Jedan pristup, što je meni katastrofa, to je da kad kreću roditelji sa nošom, a oni onda odmah prestanu sa pelenama. I meni je to mnogo naporno. Znači, treba da prvo tapacirate celu kuću sa onim nekim folijama, mušemama, šta ja znam, svim, znači stolice, kaučeve, tepihe da posklanjate i sve živo, zato što će ovaj ići okolo i zapišavati vam kuću. Znači, i da jure posle, ti se piški, jel ti se sad piški, a sada ti se piški, da ih jure i hvataju i to je mnogo stresno meni i mnogo naporno, ali kažu da je brže. Pogotovo za stariju decu, ove starije od 2 godine, brže ide taj proces privikavanja. Tako da ako hoćete tu ekstremni pristup, vi na tu stranu krenite. A ja sam malo mirnije. I oboje sam krenula i stariju i mlađe kad su oboje imali po 1,5 godine, ja sam kretala, ali ja polako. Ja sam uzimala, krenemo prvo da oni prihvate nož. Znači, ostane njima pelene i dalje su sa pelenom, ali pustim neki period da se oni uopšte priviknu, jer dete prosto neće da sedi. Znači, vi mu stavite nošu i njih baš briga. Neće da sede. Znači, oni uopšte to da prihvate. E sad, kako da lakše prihvate? Prva stvar, da, ovako mi idu misli. Prihvatanje noše, dođete ili kupite neku posebnu igračkicu detetu koju ćete mu davati samo kad je na noši, onda oni to povežu da bi dobili igračkicu koju vole, sedeće na noši. I tu su vam zgodne neke kockice, Lego, nešto da oni tu slažu, da drndaju i da sede. Još bolja, lakša i praktičnija varijanta da uplalite crtani i da oni gledaju crtač jedan i to vi ste mirni, oni će to da odsede i idete dalje. Znači ja sam crtani. Ja sve lakše i jednostavnije. Znači crtač. Dete držite samo 2-3 minuta na noši. Ubijanje je maltretiranje i ne znam šta vas i deteta je što neki roditelji rade, a to stave dete i sad sedi i čeka da oni nešto obave. To je maltretiranje. Znači to nemojte da radite. 2-3 minuta sedne dete, ako nešto uradilo, ako nije, batalite, idete dalje. I to je to, jedan crtani, sede, odgledaju, diži pelenu i ćao. To sad, kad stavljate dete na nošu, najbolje vreme za stavljanje deteta na nošu je vreme kada deca najčešće i obavljaju to što imaju da obave u noši, a to je kad se probude ujutru, posle jela, svakog jela, doručak, ručak, večera, isto kad se probude posle popodnevnog spavanja i to su neko najbolji termini za nošu. Isto i kad idete, pre nego što izlazite iz kuće, stavite, proverite ima nešto, nema, da se piški kaki i idete napolje. To negdje ispadne da bude onda na 1 sat, 2. Taj neki ritam održavate. Da, to je to. Onda može da vam bude, što je meni bilo, sam ja sve rekla, noć, pre izlaska napolje sam rekla
Ono što je meni bio jedan od izazova, problema pri odvikavanju od pelena, i to jest nadvikavanju na nošu, je noć. Znači mi sve napati smo sa tom skidanjem noćne pelene, jer je moje dete pred spavanje popije celu flašicu i naravno da će da se upiški tokom noći. Uzmete i pomerite sad to pred spavanje, posebno za noć, pred spavanje, jedno sat, dva ranije da pije tečnost, sat vremena je dosta. Znači sat ranije pomerite mleko, vodu, šta god da pije pred spavanje. Onda prođe tih sat vremena i pred samo spavanje stavite dete na nošu, ono se isprazni i bude mnogo mirnije noć. Što se tiče noći, ono što ne treba da radite je da budite dete tokom noći da bi piškilo, jer ćete stvoriti jednu naviku pakao da vas dete stalno budi da bi išlo na nošu. Tako da ne pucajte sebi u nogu. Dosta je bilo nespavanje do sada, znači to ne radite. Jedino ako vidite da dete uzme oni onako kuprcaju se, onako budu uznemireni tokom spavanja, bukvalno rvo se po krevetu, onda to znači da mu se piški. Onda ga podignite, stavite na nošu, oni bukvalno to mogu i u polusnu da obave i vratite da spava, to bude često znak. I to isto često bude znak preko dana. Oni bukvalno krenu da cupkaju, ovako, i onda ih ponudite nošu. I isto što ne treba da radite, da smarate decu i sebe ceo dan ponavljajući, jel ti se piški, jel ti se sad piški, jel ti se sad piški, i tako. Isto to rade ljudi, isto odlepe i oni deca sa tim ponavljanjem, i to nemojte da radite. Znači samo ako vidite da cupka, da se vrpolji, onda ponudite nošu, ovako ne, dovoljno je ovaj ritam koji sam rekla. I to je to. I mislim da sam sve rekla. To je to. Have fun. Zabavljajte se. Ovo vam je maltene jedan od zadnjih takvih izazova sa bebcima i nije tako strašno. Samo strpljenje i samo polako. Dajte detetu vremena i sve će se to složiti. To sam zaboravila. Još jedan problem koji sam imala sa detetom je da neće da kaki u nošu. To je isto deca. Krenu oni lepo da piške, ali neće da kaki. I neće. I onda sam ja čitala po netu neke kao ideje, ostavite pelenu, ali napravite rupu na peleni, na guzi, kao pa ima pelenu, ali ipak kaki u nošu. Druga neka ideja je bila da stavite nošu negde neko malo skrivenije mesto, mislim u smislu iza neke veće fotelje ili negde onako da budu onako neko kao sigurnije mesto, onako skrivenije. Tu stavite noš, onda se deca kao lakše opuste, sve to isto možete da probate. To može baš nekada bude problem, pogotovo ako idete onom prvom metodom da kada krenete sa nošom pa batalite odmah i pelen. Onda može da se desi da dete prosto koje ima otpor da kaki, a ne daju mu se više pelena, da bukvalno imaju zatvor po ne znam koliko dana i da bude, da se maltene baš razvije i problem. Zato je malo i bolja ova moja lagano, sve i dalje imaju pelenu i polako se privikavaju i prihvataju nošu. Nismo imali taj problem da neće da kaki. I onda sam ja čak imala neku tako ideju, isto ludu, da kako stavim dete na nošu, stavim na drugu nošu njenu omiljenu igračku, tad je bio neki crveni veliki meda, da i on tu sedi i piški kad i ona da je na noši. I onda ja sam uzela od plastelina, od brown plastelina i napravila sam malu kaku. Kad ona nije videla, ja sam to bacila medi kao da je meda kakio i kao kaka od meda.
I kad je ona završila, mi kao bravo, bravo, ne znam, piški, ali neće da kaki. I uvijek je pitamo, hoćeš da kakiš? Nećeš da kakiš. A onda da vidimo šta je Meda uradio, mi podignemo Medu i ona vidi kaku. I oduševi se. I kao, Meda kakio, wow, oduševljena ona, bravo Medo, bravo Medo. I ja je pitam, pa ćeš ti sada da kakiš? Ne. Neće. Kad neće, neće. I ništa vi tu ne možete da uradite, samo da pustite, znači strpljivo, polako i sve će biti u redu. Ja mislim da je to to. Tup, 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 sve sam rekla. Vidimo se ljudi u sljedećem videu i